Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas Leta priprema jedan zaista ukusnu, fantastičnu pitu ili bolje rečeno rola pita sa, evo ja sam pripremila ovde šunku sve ukupno, onako tražila sam tanko baš da seku, 300 grama i bilo kog kačkavalja 250 grama, evo ja sam ga lepo fino izrendala i sada krećemo polako sa radom. Kao što vidite, ispred nas su tri komada jaja i sada krećem odmah da ih dobro ulupam. Pre toga ovako svako malo čuknemo i krećemo. Sada dodajem prstohvat soli, promešat ću malo. Pa onda jednu supenu kašiku brašna. Ovo je neka manja kašika, pa sam još malo čisto da bude onako što bi se reklo puno, baš onako dobro puna supena kašika. Sljedeće što ide još jedna supena kašika, ali ovog puta ne brašna, već griza. Znači, eto, dodat ću još malo da je onako što bi se reklo puna, vršna. Sve ćemo to sada lepo promešati. Znači, kašiku supenu brašna i griza. Eto tako. Ovo će sve da se razbije. Pa onda dodajem prašak za pecivo. Slobodno. Jedna cijela kesica. Eto tako. I to ćemo sve promešati. Zatim 65 ml otopljenog maslaca. Možete i suncokretovo ulje. Ako u slučaju baš tog trenutka nema maslaca. Eto tako. Pa onda 150 ml mlijeka. I eto. Dobili smo jednu fantastičnu smesu za kore. Znači, tu nam je kačkavalj, tu nam je evo, šunka i još malo krećemo sa radom. I to, verujte, brzo stiže, a jako je, ja to najviše volim da spremam kada je doručak, za doručak. Znači, doručak, eventualno večera, ali uglavnom, onako ujutru, kada nije mnogo, ovako, kada nisu neke vrućine, baš kao ovog jutra, fino, lepo, onako se ispeče, baš je fan, preukusna, verujte. Eto tako. Evo, nema grudica, nema. Bukvalno se sve to lepo, fino razbilo i krećemo sada dalje sa radom. Idemo. Evo, poštovani moji, kao što vidite, ponovo, znači, ja ne znam, mislila sam, ajde, to se desilo, jednom se desi, pa neće više. Međutim, evo, ponovo, ista priča i više stvarno nikada neću. Samo tamo gde kupujem piljarnice i to je to. Pogledajte, znači, bukvalno su isečene. Strašno, ja kad sam otvorila nisam mogla da verujem. I ništa, sad morat ću da se snađem, ništa strašno nije. Šta ću, posečane su, baš onako, baš se vidi mašinski sečena, to fino, lepo, oni preklopili, kore pukle i to je to. Ali dobro, ništa, idemo mi dalje, ništa nije strašno. Malo sam se iznervirala, ali to mene brzo prođe. Idemo dalje, ništa nam. Čak ni kore. I evo posle, pošto sam nanela fil, naravno sve u ove trakice, ali kažem, nećemo to više da pričamo, sad radimo. Sada ide druga kora. To su jako moderne kore. Naravno, ovo sad šalim, pa šta ću, jedino da krenem sada da plačem, a verujte da mi se plače. I sada ide kora preko ove. Kako je to? Moderno i savremeno. Eto tako. I
Idemo dalje. Evo je. Pa opet. Da vidimo, da sastavimo šta se sastaviti može. Aha, da ne bude duplo. Evo. E, sada preko ove druge ide kačkavalj. Evo ako. Tako. Možete bilo koji kačkavalj da kupite, uopšte nije problem. Apsolutno bilo koji. Eto, nanali smo lijepo i kačkavalj. Pa sada opet gore. Evo. Tu sam ja. Ovo je treća po redu, bez obzira što je ovako, mora profesionalno da se odradi, da vi prosto znate. To što se meni desilo, to nema sada veze sa vama. Znači treća. Prva, išao je fil, preko drugi kačkavalj i sada ide treća. Evo je. I ovdje treba jedna uska mala tračica. Evo je. Tako. Pa opet idemo sa nanošenjem ovog fila. Tako. Najlakše je mazati. Sad ja mogu da držim rukom. A može sve. Šta? Snađi se čovjek. Znači, rekli smo treća. Tako. Dobro, lijepo ovako razvučamo četkicom. Pa idemo sa četvrtom. Pa onda preko četvrte ne ide fil, već lagano ređemo šunku. Eto tako. Malo ovdje gdje su krajevi, možete da dodate ovako po malo manje ove pačiće, ovako zasjecite, pa prekrite kore gdje su uglići. Eto. I evo još jedna. Tako. I sada jednostavno ide, naravno, kačkavalj. I to je to, znači 1, da znate, 2, 3,
četiri, pet korad. Eto, čisto da, aj malo, i možete ovako lijepo da dodam ja. Evo, gdje su glići i sada krećemo sa uvijenjem rolata. Jednostavno ovako. Hop. Ajde, tako. Pa onda lagano premažemo ovim filom cijel ovaj rolat. I to je to, ne može nam ništa. Čak i ko su sečane kore ovakve i nikakve. Eto. To se sve fino sastavi dok se peče i bez problema. Znači da mi ponovimo pet kora ukupno, ide jedna prazna kora, vidjeli ste, fil, pa onda druga kora, kačkavalj, pa onda treća kora, fil, pa onda četvrta kora, ovaj, kako se zove, šunkarica, pa peta kora, peta, preko pete sam stavila kačkavalj i ovu šunku ponovo. Baš sam onako, nisam ljuta, ja u principu i ne umem, ne znam kako, nego mi je krivo kad sam otvorila. Baš mi je bilo onako, ne znam ja. Eto, ali ništa strašno nije, vidjet će da kada se ispeče, bit će fantastično. Eto. To je to. Evo, pokazat ću vam da vidite. Evo je. Ništa, neće da je fali. Idemo dalje, poštovani moji, sa ovim divnim, prelepim koricama. Poštovani moji, pita. Rolac se vidi. Znači, na 180 stepeni, nekih 25 do 30 minuta, pa se poslije vidimo na degustaciji, poštovani moji. I evo, drage moje žene, draga moja zajednica, drage moje duše, kao što vidite, pita je uspjela. Jeste da su bile nevjerovatno, onako, neću reći strašne, ali bukvalno isečene, ove, kako se zovu, kore. I ja sam, eto, kao što vidite, sam uvila sam lepo i hvala dragom gospodu, evo, ispalo je. Pita je, vjerovali ili ne, fantastična. Evo je, sada tražimo onako, baš onako, realnu boju da se to vidi kako treba. Jako je ukusna, ja sam je probala onako taman kako treba. Dragi moje ženice, dragi moji pratioci, sve moje prijateljice sa Facea, sa Instagrama, ako želite, vi zapratite kanal Letina kuhinja, tako što će, šta, ispod svakog mog videa piše prati ili prate. E, ispod tog prati, stisnite samo ovako prstićem i odmah me pratite. Do tog prati imate zvonce, također možete da ga pritisnete prstićem i uvek ćete dobijati obaveštenja o svakom novom videu koji izlazi iz Letine kuhinje. Ako vam se dopada ova prelepa pita, vi poštovani moji, za Letić jedan lajkić i unapred vam hvala. Potrudila sam se baš onako iz inata, što bi se rekao, jer su kore bile, eto, moja majčica se malo prehladila, pa kaše, ali dobro, bit će sve kako treba, kuvam i čajev i svašta nešto. Ne znam zbog čega, valjda fi ovo vreme, otkud znam. Eto, poštovani moji, toliko od mene, Leta vas sve ljubi, grli, širi ruke, pozdrav za sve vas, za vaše najmilije, za vaše porodice. Do nekog sljedećeg viđenja, Leta vam želi svako dobro i
puno, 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 puno zdravlja i ljubim vas sve da pukne. Ćao i do nekog sljedećeg viđenja. Budite mi dobri, izdržite ove vrućine.